Da, nije neka povoljnost, dosta jači vetar, jugozapad duva. Da ne bude ko to pojače. Ja sam mislio se vam je 2,80. Evo ovo je mavljak, mali. 313, 78. Još identifikacija golova. Nakon identifikacije ulaza u start mašinu. Sve po propisu. Dosta jak vetar. I što je najgore, stane na nekih par sekundi i ponovo se vraća sa još jačim intenzitetom. Evo start. A, nije za utakmicu. Mnogo. Ovi se oduvalo iza. Znate, ako budeš pisao ovdje u 6:50, ovo je se oduvalo. Komisija je vršila popis Alkica. I posle 7 časova komisija je vršila. Zlatka je super, i sin. Mora. Malo, oni jadni. Dosta ih baca vetarna strana, ali Mogu da prođeva jugo. lete jasno. Hoće da ih umori puno. Pa da, brzo će da... Vidiš ti kako ih baca, gledaj. Pa još tera ovdje Sabija. u komšiju. Sabija ih dole. Niko, pa svi tere, a teško će voli moći se vidio. Pa vidjet će se ovi ovako. Znaš koliko mu idu za 10 minuta, 12, a ovo ih ubi. Gdje, Zlato, gledaj ovo, vidi Nemo se vrati kod kako. Sporo idu vama. Gledaj vetar kada. Ovo je Ovo je u mesto stoje, gledaj. Ne može u mesto. On je guši. Vraći se, vraći. Ti sad su oni za par minuta, koliko su prošli ovaj vetar. Za 3 minuta mu se. Pa idu, hvala Bogu, viš kako lepo on idu. Znaš da je birno, znaš da je birno izbili za 3 minuta. Ti ne možeš da vežeš. Kod torpeda. Popis Alkica i ovo. Ne mogu da se ispravi ništa, nikako da. Oni ne mrde od kuće, ali kajamo. Fenomenalno sve. U mesto, ovo će teško biti vato. Čopet ih baci, vraći. Neće se, oni su dobro drže krug, ali boji se samo mnogo odu. Strujanje je veliko i kako se... Nije dan za utakmicu, šta? Gde, ovo je strašno. Ma ni za trening, ni vezane da ih... Ovo je strašno. Ima ko blizu. U ovakvom vetru drže jako nenormalno. Obavezno. U 4. 5. letu tako. Oni špricaju, brate, nema, ali ne mogu da, ovo je nenormalno. Evo i sad. Evo, jadni. Vi da one ne može lete, njim Vedi vraća. kako se radi čap. Ne može ni ona, vidi u tako. Ne može da prođe ljudi. Teško. Možete, ali gledate tako rizično. Maši. Na zdravo. No, maš su oni ko mašine, ali ne mogu da prođe. Ovo je prejak. Evo vidi ona, pogledaj. A di, ovo sad se pojačaš više, što drugo. Da. Misto da stane. Vidi ona jedna štitica. Znaš kako da se smiri vreme? Kod torpede. Kad se tišica pojavi. Da. Dvojka. Nije 16, dvojka. Pusti 16. 15. 15. Pusti. Vidiš šta radi, ne staju u razred koliko duva. A idu bre. Ma da, super. Da, grebovanje bre, vedno. Grebu, ali se umore mnogo. A dobro. Ej ljudi, pa nije prošlo ni 3-4 minuta. 5 minuta, 4. Ali ga duva, brate, Do 9 će da stane. Oni se dobro ispravi kako Duva da će on duva. povrtati da stane kasno. Ne znam, bojim se samo ne bude gore. Samo da uspije da prođe, ali ne znam. Evo se. Ako ići i prođe ovi idu po torpeda, ali... Samo da probiju, evo je tu i mi stoji. I što stoji u mjestu, evo. Evo, gled stvarno stoje, vidi.
Rade, A ali... ova jedna i kuće gore, ništa radi gore. Išla korilačka, i uopšte nemaju ono normalan krug. Samo gure, ali ne mogu da proći. A radiš od danas? Ako majke mi... Evo, 18 minuta Znaš kako starte idu golovi. korake? Već visoko. Ma Probili su, nisam ti sudi, pa poslije će da vidim. probili su svi letove. Majke mi, majke. 15 minuta. Ma ne, zvajine mašine su gore. Evo, Jato je postiglo propisani viz za 25 minuta. Ovdje, lepo. Ne, nije pušta. Nije pušta. Da. Pa sad su otvorili Đuvinić od onog Jate otišli. A uspjeli su nekako da odliču. Da. Nemoj jednom sve da se ajde. Otišli su mi Juri.